Kao što vidite, danas je piletina na meniju, a mogu vam reći da je ovo najsočnija piletina koju sam ikada probala. Svi su se u kući oduševili, tako da ćemo ovo jelo ponavljati baš često. Za početak je potrebno da iseckate ovako na sitne kockice oko 800 grama piletine. Naravno, možete i da smanjite količinu sastojaka ukoliko vam je potrebna manja količina. Iseckano meso ću staviti u posudu, a zatim dodati 3 cela jajeta. Voljela bih da mi napišete odakle gledate ovaj video kako bih mogla da vas pozdravim. Dodat ću malo bibera, a zatim i malo soli, jednu nepunu kašičicu. Iseckat ću zatim i malo peršuna, pa ga dodati u meso. Dodajem zatim i 60 grama majoneza. Inače, ovo nije običan majonez, ovo je onaj majonez sa ukusom slaninice, što je bio pun pogodak. Dodat ću zatim i 60 grama brašna, pa sve promešati. Ali to nije sve, dodat ću još nešto, a verujte mi, toliko je ukusno ovo, znači, verujte mi, kad budete probali, oduševit ćete se i pravit ćete ga sigurno ponovo. Poslednji sastojak koji dodajem jeste i sir, a naravno da ću na ovo sitnije 100 grama sira, koji takođe dodajem u meso. Na kraju ću sve još jednom dobro da promešam. Naravno, vi možete ovde da dodate i neki začin po svom ukusu. Meni je ovo bilo sasvim dovoljno, čak šta više bilo je savršeno. Sada je potrebno da dodate malo ulja u tiganj i da sačekate da se ulje zagreje, a zatim da ovako kašikom spuštate u tiganj ovo meso i da pržite. Ovo su kao neki kroketi, odnosno uštipci, ne znam nija kako bih ih nazvala, ali je toliko lepo kada se sve ovo izmeša, ovaj sir, i kada se onako piletina ispeče i pusti svoj šmek, da ne mogu da vam opišem, i čak mi se više dopada nego obične pileće pljeskavice, zato što su komadići onako malčice krupniji. Pržimo par minuta na umerenoj temperaturi sa jedne, a zatim okrećemo i pržimo i drugu stranu, naravno, kada lepo porumeni. Ako se malčice negde raspadne, nemojte da brinete, nije ništa strašno, sve će se to pojesti. Vadite na tanjer koji ste obložili papirnim ubrusom. I naravno ponavljate dok ne potrošite svu smesu. I evo, pogledajte kako izgleda, divno, miriše savršeno. Mi smo ga poslužili uz pire krompir i uz salatu, a možete, naravno, po vašem izboru. Pogledajte koliko je sočno. Ako vam se dopada recept, pišite mi obavezno. Danas pravimo jedan brz, ukusan i malo drugačiji ručak. Mladi krompir i piletinu iz rerne sa savršenim kremastim sosom. Prvo pripremamo krompir. Dobro sam ga oprala i sad ga sečem na tanje kolutove. Biće mi dovoljna 3 krompira. U posudu za pečenje sipajte malo ulja. Dodajte krompir i sve lepo izmešajte kako bi se krompir ravnomerno nauljio. Ako treba, dodajte još malo ulja. Kolutove rasporedite po dnu posude. Pospite suvim začinom ili solju. Dodajte i malo bibera.
pa stavite da se peče u prethodno zagrejanu rerni na 200 stepeni nekih 20 minuta. U tiganj sipajte ulje i kada se zagreje, izdinstajte sitno seckanu glavicu crnog luka. Po potrebi dolivajte i malo vode. Za to vreme isecite pola kilograma pilećeg filea na kockice. Kada luk omekša, dodajte mu 1 do 2 šargarepe. Dinstajte sve zajedno par minuta, pa dodajte i piletinu. U posebnoj činiji umutite 3 jajeta. Dodajte soli po ukusu i oko 350 do 400 ml pavlake za kuvanje. Dodajem i 1 čen belog luka, malo muskatnog oraščića, i na kraju malo narendanog kačkavalja. Sada je potrebno sve lepo promešati. Kada se piletina malo prodinstala, dodajem kašičicu suvog začina, 1 nepunu kašičicu karija i malo senfa. Promešajte i dinstajte još minut 2. Sada izvadite pečeni krompir iz rerne, pa preko njega rasporedite piletinu. A zatim sve prelijte pripremljenim kremastim sosom. Poravnajte kašikom i odozgo narendajte još malo kačkavalja. Vratite sve zatim u rernu i pecite još 20 do 30 minuta dok lepo ne porumeni. Najbolje je da pratite. Ako vam se recept dopao, ostavite mi komentar, lajkujte video i zapratite kanal za još ukusnih i jednostavnih ideja. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!